Poštovni gledoci, od današnjeg izdanja emisije AB Show, pa u narednih nekoliko epizoda, upoznat ćemo se sa pravilima i načinima uzimanja leasinga za kupovinu automobila. A u tome nam pomaže S-Leasing iz Beograda. Recite nam malo više o leasingu. Leasing je ugovorni odnos između leasing kuće i korisnika leasinga. Korisnik leasinga može da bude pravno lice ili fizičko lice pravno lice to su, odnosno preduzeće i preduzetnici dok fizičko lice svaka ko je zaposlen ima redovno je zaposlen ima redovno primanje kod leasing ugovora leasing kuća ostaje vlasnik predmeta leasinga dok korisnik odnosno klijent ima pravo korišćenja i ekonomsko vlasništvo nad predmetom leasinga predmeti leasinga mogu biti vozila građevinska mehanizacija poljoprivredna mehanizacija kamioni, kombi, bilo koje transportno sredstvo. U čemu se ogleda prednost leasinga u odnosu na ostale vidove finansiranja? Osnovna prednost leasinga kao vida finansiranja na ostalim a, a, vidovima finansiranja je u tome što predmet leasinga sam privređuje, odnosno stvara profit od čega se plaća rata leasinga i svi ostali dodatni troškovi. Kome je pre svega namenjen leasing i ko su u najvećem broju slučajeva korisnici ove usluge? Prema strukturi primalaca leasinga, čak 92% su pravne lice i preduzetnici, dok su 8% fizička lica. To konkretno znači da je leasing direktna podrška u investiciji u malim i srednjim preduzećima u Srbiji. Kolike su leasing investicije u Srbiji u odnosu na zemlje u okruženju? Učešće leasinga u kapitalnim investicijama u svetu je od 25 do 40%, dok je u Srbiji 15%. To konkretno znači da postoji prostor za proširenje učešće leasinga u kapitalnim investicijama u Srbiji kao direktne podrške malim i srednjim preduzećima. Koje forme leasinga postoje i recite nam njihove konkretne razlike? Postoje dve osnovne forme leasinga, to su finansijski i operativni leasing. Sada ću navesti osnovne razlike između finansijskog i operativnog leasinga. Kod finansijskog leasinga ugovor se registruje u kreditnom birovu, kod operativnog to nije slučaj. Kod finansijskog leasinga, predmet leasinga se vodi u poslovnim knjigama korisnika leasinga, u bilansu stanja kao osnovno sredstvo, a trošak amortizacije u bilansu uspeha. Kod operativnog leasinga, trošak zakupnina, odnosno rata, se vodi kao trošak koji služi kao osnovice za smanjenje poreza. A, takođe leasing kompanija, predmet leasinga vodi kao svoje osnovno sredstvo. Kod finansijskog leasinga PDV se plaća odmah, dok kod operativnog leasinga PDV ide na rate kroz ceo period zakupa. Kod finansijskog leasinga sa zadnjom ratom postajete vlasnik vozila, dok kod operativnog leasinga to može da bude, a i ne mora.